I dobrodošli u još jedan snimak. Ja sam Nexen i ono tamo jedan veliki Pharaoh, to će vam biti možda zanimljivo, vidite, sad ćemo prići. I upravo gledate treću epizodu mog Pixelmon mod Let's Play-a, to jest Minecraft Pokemon. Napravio sam malo neke izmjene, kao što vidite ovdje sam popravio, skupio malo nekog materijala, stavio ovdje vrata. Onda, šta sam još radio, stavio ovu ogradicu ovdje, što sam jedno jutro ustao, prišao i vidio da neki Pokemon je gazio po ovome, pa je pola ovih iskočilo, inače bi dobar deo, wow, šta je ono, dobar deo ovih bi porastao možda do sad, nisam siguran šta je ovo, sad ću morati ja priđem, pogledam. Ne znam da li su ovo neki ređi Pokemon, ja mislim da jesu, naprimjer ovaj Pharaoh ovdje 39. level, jel da? Level 39, ne želim da mu priđem previše. A ovo ovdje je također, kako se ti zoveš, beše, Ponita, da, Ponita koja padura. Wow, ovaj ravin je zapravo bliže nego što sam mislio, znate onaj ravin što smo našli u onoj pećini, mislim onim putem ćemo se ispustiti dole, to izgleda ovaj ravin ovdje, pa lepo. I da, zaboravio sam da sinhronizujem snimak, tako da vam ovo možda neće imati nikakvog smisla, ali treba meni, ja bih uklopio zvuk posle. Udar, udar, test, test, okej. Okay. Znate, zbog toga to mi treba da sinhronizujem snimak, to sam zaboravio da radim na početku snimanja. Ajde, ću se sjetiti posle da sam radio to. Ovo pada mrak sad, izgleda pada mrak sad. Nema veze. Moramo prvo da zalečimo našeg Charmandera, da. Znači, svjesa sam da bi većina ljudi izabrala Charmander, ali šta da radim, mislim, ne mogu da uzmem Pokemon ako ga manje volim. Ako najviše volim Charmander od ona, od tri ona startera koja dobijamo na početku. Nadam se da će ga ovo digne na 20 health-a. Hoće, evo, odlično. Razmišljao sam da napravimo kuću nekde ovdje u blizini ovoga, ali ne znam, nešto ne želim da se previše vezujem za ovo mjesto. Imam ideju da bi možda bolje bilo kada bi... Jel ovo onaj, kako se zove? Hitmonlee, da. Wow, cool. Imam ideju da bi možda bolje bilo da odemo kao neku pravu avanturu, razumijete? Ali prvo mi treba hrane za to i materijala, pokelopte i hrana. To mi je glavna stvar trenutno. A onda posle toga možemo da krenemo u neku kao avanturu ili nešto. Ok, level 39 Pharaoh. Ne znam zašto drži noge ovako čudno, ali... Nema veze. Cool je u svakom slučaju. Evo ga i onaj hipno... A, Poliwhirl. Poliwhirl. Ne znam što su svi ovako velik nivo oko mene. Sve su neki Pokemoni s velikim nivoima. Goldeen. Goldeen nisam sreo davno. To je vjerojatno manje razvijen oblik Seekinga, pretpostavljam. Ok, dok je stigla pšenica? Deluje mi kao da će skoro da poraste. Ne znam da li da idem da istražujem još uvijek onaj ravin dole, možda bi mogli da uradimo nešto... Nešto ovako, inače imam možda nekih stvari koje niste vidjeli, jedno, skupio sam usput. Da ostavim sve što mi trenutno neće trebati u ravin. Da napravimo još baklje što može od ovoga. Ostavit ćemo ugalj, ostavit ću to, ostavit ću ovo. U stvari mogao bih da pojedem ovo sad kad pomislim, a? Ne znam dokle će to da mi digne, to će mi možda samo smetati, ne vjerujem da će me nahrani, inače su. I aj podijelit ću baklje, pa ako baš zatrebaju vratit ću se po njih, ne želim da ih izgubim dole negdje u ravinu. Ovo ostalo nije ništa bitno, tako da bi trebalo da budemo, trebalo bi da smo spremni. Jeste, trebalo bi da smo spremni da ga istražimo nakratko. Pošto vidjeli smo već vamo na početku da ima dole čelika, to nam trenutno treba. Okej, sad ćemo imamo neki dobar način da se spustim dole. Probat ćemo nešto ovako. Samo sekund vas manji, malo mi je glasna muzika. Okej. Pravim nešto na foru. Stepenica da olakšam posle penjanje i spustanje. Okej,
Ne znam kojom logikom radim ovo, ali ovo bi trebalo da... Jeste, ovo bi trebalo da nas odvede gore. Tako, sad mislim da je sve okej. Ne bi trebalo da padnemo. Trenutno ne mogu pokupiti ništa osim ovog uglja gore. Ali ne treba mi uglja nešto previše sad. Ok, tamo sam u onom pravcu bi trebalo da se nalazi onaj čelik, tako da ćemo mi prvo idemo u ovom pravcu. Pošto ovamo ne znamo šta ima. A i ne vidim baš šta ima, tako da... Aha, evo ga čelik, evo lično. Hvala bi da zaustavim vodu prvo. Da, tako. E, konačno, pošto čelik ne znamo da što mi treba za... Onaj nakovanje za pokelote, treba mi i za alat. Mislim, ne bih volao da se koristim sa kamenim alatom sve vreme. E, to sve ovako na... Na... pola srca energije. A to valjda nije veliki problem. Ja mislim da ćemo uskoro ostati bez ovog pika. Možda još jedna ili dva udarca. Ili tri čak. Ili četiri. Evo, kao te pik. Ok, čisto pokupim ovaj ugalj. Znam da ovo nije baš najzanimljivija stvar na svetu. Evo ga čelik ovde. A, bar mi je drago što sad imamo sa ovaj čelik. To mi je bila glavna stvar. Ono, da li ćemo naći čelik ili... Ću morati da ga tražim sam van snimanja. Što sam siguran da bi neki od vas voleli onako da ne gledaju kako tražim materijal, samo gledaju borbe Pokemona, ali bit će i toga ljudi, morate prvo da znate zašto se borite, mislim ne borite se bezvezano, borite se da uhvatite nekog valjda Pokemona. A da bi uhvatili Pokemon treba i Pokelopte, a da bi napravili Pokelopte treba vam čelik. Prosto. Pokušavam da stavim baklju. Ok, srećom ima dosta čelika ovdje, tako mi deluje. I onda kad budemo sve ovo skupili, što skupljam, kad budemo napravili pokelopte i kad budemo ulovili bar jednog Pidgeota ili nešto, ne Pidgeota, Pidgeja, onda ćemo moći da krenemo u avanturu. Isto razmišljam, ako nađemo na crveni kamen, valjalo bi da ga skupim, zato što bilo bi korisno imati kompas. Pošto ako mi krenemo sad tu neku kao avanturu, vrlo moguće da ćemo se nekad, ono da će nam nekad trebati poke centar, ono da izlačimo pokemone ili tako nešto, a nećemo naići možda na poke centar, ne znam koliko se često oni stvaraju. A i sviđa mi se ovako, sviđa mi se što nisam sve još naučio, bilo bi baš loše kad bi sad umro ovdje u lavi. Kada ću provati, ja budem što precizniji mogu, možda pustim ovu vodu ovamo. Ok, ovdje imamo jedan cobblestone generator. Ok. Ovu lavu ću da zaustajem ovdje gore na izvoru. Pošto zaista mi nije potrebno ako išta stavit ću baklju. I znam, video sam da sam stavio ovaj jedan ovdje metal čelik ili kako već gvožđe. Dobro, imamo uglja. Ugalj mi nije nešto previše potreban sad, ali valja znati da ga ima u ovom ravinu dosta. Ima li gore šta? Gore nema ništa. Okej, vratit ćemo se nazad, pošto znam da ovamo ima uglja. I čelika, ne uglja, nego čelika. Okej, polako. Blup. Blup. Postavimo ovdje ovo. Tu. Učinilo mi se da sam video gore još čelika. Sjećate se u prvoj kako je bilo, znači ne smijem da priđem u lavi previše. Ona je zapravo bila kao neka greška, nisam ja upao u lavu bio. Ali kao da jesam, pa me je zapalilo u svog slučaju, bilo... ovo je čudno, jel? Da li ono napoju... da li je moguće da mi imamo dva ravina, ako je to slučaj, onda je ovo zanimljivo. Sjećate se malo pre napolje, ono je bio jedan ravin. Ja sam mislio to zapravo ovaj ravin, a zapravo to je drugi, aha. Ok, sad ćemo vidimo šta ima u tom drugom. I da vidimo da li pšenica porasla, među vremenu ostavimo ovaj čelik da se peče. I da bi, pošto mislim da čak ima, mi imamo sad dovoljno da napravimo nakovanje. Odlično. Možda čak napravimo neki pik da isprobamo ovo ovdje, pošto baš mi interesuje koja je to ruda, ne znam stvarno koja je. Da li je ovo poraslo? Samo što nije. Jedva čekam da poraste. Znači, ovo, konačno da imam hranu. Ne, to mi treba.
Dva ova će budu dovoljna za 15 čovjeka. Možda bi valjali da pokupim malo uglja kad budem stigao. Imam li nešto vredno ko sebe? Nemam ništa. O, vidi Andy, level 22. Ovo je neki Pokemon trener također. Ima ih tako, ima tako nekih NPC likova, ono, nisu kao pravi ljudi zapravo. Isto hvataju Pokemon kao i bore se. Evo Pidgey. Joj, Pidgey, koliko sam te tražio u prethodnoj epizodi. Uš, sad ono, sad je vrlo puno ovaj svet Pidgey okolo, sve samo Pidgey lete. Ovo Vuna. To je dve komada Vune, odlično, pošto možda ću, ako nađem još jedan komad Vune, moći ćemo da preskačemo noć. Napravimo krevet. Evo, ovdje valja se biti pažljiv. Ima li neki način da se siđe dole, neki sigurniji način? Izgleda da nema. Okej, pokušat ću da napravim opet neki kao, opet neke stepenice ili nešto ako mogu. Pošto, mislim, lako bi ja sišao ono kopao dole, razumete, ali fora je da mogu da se vratim. Da se vratim nazad. Pokušam da napravim što sigurnije da bude. Zato što, znate kako sam, kako imam dosta energije inače, ali tako, ako mogu preživim velike pad. Sa meni dijamantski oklop ne bi spasio. Wow, ovdje imamo malo veću pećinu neku. Imamo isto čelik. Sad gledam kako bi možda bio najbolji način da se siđe dole. Možda ovako ovuda. Op, op, op. Nemam više blokova za trošenje. Nema, e se sad ćemo nabaviti malo ovdje. Pitam se da li ovo vodi direktno ovamo u pećinu ili sam... Aha, evo, u redu, tu smo. Da vidimo. Ok, čelik. A ovo se zovem čelik, ja ne znam da li je ovo gvožđe tačno ili kako se zove. Ne znam, u suštini ja ću ovo zvati čelik. Vi kako, ako neko zaista misli da se ovo ne zove čelik ili ima neku drugu ideju kako bih trebalo zovem, ostavite komentar. Što za mene će ovo biti čelik dok se ne sjetim nečega drugog. Pokupit ću malo uglja. Znam da ne volite, gledajte kako kopam uglja, ali šta da radim. Ono, to je jedna od stvari koje mi treba, možda sam trebao da skupim gomil uglja pre snimanja. Nije mi palo na pamet da će mi trebati ovoliko. Mislim, nije baš da mi nešto mnogo ekstremno treba, ali treba mi uglja. Sad, ne znam tačno odakle, ja znam se čudovišta prava ne stvaraju u ovom modu, ali ne znam odakle sa ove ovaj, mislim, Vuna, odakle Vuna kad nema ovaca u ovom modu, ili odakle ovaj, kako se zove ovo, trulo meso od zombija ako nema zombija. Tako da možda se ta čudovišta kao, možda su jednostavno nevidljive ili nešto, pošto zaista nemam predstavu šta se tu dešava. Ne znam kako ovaj mod tačno funkcioniše, ali... E, ovdje imam još ove rude. Ali radi. E, okej, okay, mislim da je ovo tamo sad prolaz, ups. Prolaz za onaj ostatak tamo ravina, ali pre nego što nastavimo tamo želim da vidim šta se ovdje dešava. Okej, okay, ovo nas vodi samo do tamo, tako da je to u redu sve. Pokupit čisto i ovaj čelik ovdje, pošto znate da mi čelik najviše treba. Inače, ako neko od vas gleda i dalje sad ovu epizodu, ostavite neki komentar, nešto recite šta mislite o ovom serijalu, ono. Ili ako imate neki predlog, ili nešto vam se ne dopada, pa želite da promijenim. Ako poslušat ću sve što imate, ja kažete. Ako otvoren sam za bilo kakve predloge, ideje i slično. Okej. Okay. Jeste, ovo se tačno spaja sa onim. U redu, tamo ćemo krenuti ubrzo. Samo da provjerim šta ima ovamo. Što interesuje, moram da budem siguran da znam kuda se... Evo vidite, propustili bi se ovaj čelik ovdje. A mislim da imamo baš dosta čelika sad. Uf, imamo 28, 29, 3. Ok, imamo dosta čelika. Ima čelika i kući koji se peče, vjerojatno se ispekao do sad. Tako da, mislim da već imamo neke pokelopte, sad ćemo vidimo. Pošto imam nekoliko, pošto umeđu vremenu sam skupio još neke one apricorne. Tako da mislim da imamo i druge neke vrste, mislim da čak imamo i crvene pokelopte već. Pošto ne znam u čemu je razlika između, mislim, znam da ima razlika samo, ne znam u čemu se tačno razlikuju. Zubat, nema da me napadneš zubat. A, pretpostavljam da tamo ima još nešto, ali ne moramo zalaziti baš daleko.
Što želim da izađem ovam onaj deo ravina što ide ka spojašnjosti što ste vidjeli. Provjerio sam samo koliko uglja imam. Morat ćemo da iskopamo, sve ono mi interesuje šta je ovaj materijal što smo sretali. Što srećemo uporno ovuda. Okej. Zvinite ako mi komentari nije pretjerano zanimljivo ono. Mislim, tek sam došao iz škole, onako, prva sva što sam uradio, provjerio poruke i onda rekao, ajde, ah, naravno, run, ajde, Charmander, beži, beži, Charmander. O, on je svestio nam se, Charmander. Dobro, bar nas neće napadati više. A pretpostavljam da ovo i nije neki problem, pretpostavljam da ćemo moći da ga oživimo tamo. Jeste, vuda smo sišli, okej. Okay. Ima gore po vrhu još čelika, ali nešto me mrzi baš da se penjem. Evo vidite, ima ovuda bliže. Wow, Golbat. Golbat. Šta je ovo? Zašto ovaj Golbat plav? A, ovaj Golbat pripada nekome. Ha, pomislio sam na moment zašto ovaj Golbat plav, ali ne pišem u Wild iznad imena, tako da to znači da, on, da je to nečiji Golbat. Vjerojatno od jednog od onih NPC igrača, jedan od onih kao onaj lik malo što ste ga vidjeli. A evo, ponovno počinje muzika. Sviđa mi se muzika u ovom modu, lepa je muzika. Gledajte gdje je ona i gdje je Ponita ona sišla. U redu, ovdje izgleda, opet počinje neki kao pećinski sistem. Ne znam koliko kompleksan, to ćemo sad vidjeti, samo da pokupim i ovaj čelik ovdje. Neću daleko da zalazim, moću čisto vidim gdje ide ovaj sistem i onda se vraćamo gore da napravimo te pokelopte konačno i da vidimo šta, kako napreduje hrana. Malo nas manjim. A muzika baš glasna ume da bude. Na vašu sreću odvojeno snimam svoj glas, kao što sam rekao, dosta snimaka. Pa mogu da ga pojačam ili smanjim u odnosu na gameplay kako odgovara. Sad ako je neko od vas gleda onaj moj snimak, tačnije moj snimak, sve snimak moje sestre, ona kao Kaća igra Outlast. Ovaj, neki od vas su tražili, tačnije, jedan od vas je tražio, nek setim ko tačno, da snimi Slender. Pa ću joj dati da igra i Slender, zašto da ne, zašto da ne. Samo neće često igrati, imao sam ideju da igrao, na primjer, ona ima jedan snimak sedmično ili tako nešto. Ne mogu govoriti da sam ostao ovdje bez... ajde, imam li drveta? Nemam ni drveta, nemam, bukvalno ne postoji način da sad pokupim ovaj čelik ovdje. Ah, bez veze. Nema veze, sad ćemo da se vratimo gore. Nije baš da nema, imamo skoro, bukvalno imamo više od jedne tuce čelika, ovaj nisam ni uzeo ovdje. Ajde, mjaut, beži mjaut. Bila bi fora možda u ovom modu da naučite mjauta da govori. Kako sam se ja peo ovdje malo pre... Ovako. Sada vidim, aha evo ga ovdje, gledam gdje sam poređao stepenice. U redu, sviđa mi se ovo, sviđa mi se što imamo ove ravine. Zapravo ovo mjesto uopšte nije toliko loše, ono. Kad bi htjeli da ostanemo na ovo mjesto, ali... Želim da idemo u avanturu, želim da istražujemo okolinu. Se borimo protiv Pokemona, možda i drugih igrača ako može. Okej, okay, neki od ovih su porasli. Tako da ću da pokupim odmah. Tako. I da posadimo odmah. Ne trošimo vrijeme, mora da nam poraste brzo. Ova dva semena ću staviti u kovčeg, pretpostavljam, pošto ono, nisu mi toliko potrebna. Napravit ćemo hleb koji neću pojesti odmah. Evo ću da pojedem prvo svo ovo trulo meso. Pošto ima 24 komada trulog mesa, tako da to ne bi trebalo bude problem ako pojesti svo trulo meso. Zapravo trulo meso dosta puni, vidi. Huh. Dobro, živjet ću na trulom mesu jedno vrijeme, pretpostavljam. Evo, okej, da vidimo šta se dešava sa ovim. 15 i sad radimo ovako. Tako, imamo nakovanj. I treba nam čekić. Kako to sad... Čini mi se da... Zapravo nisam siguran kako se pravi čekić. Sad nisam zapisao na papiru ovdje negdje. Samo da bi imao negdje papir ovdje ispred. Evo ga, papir. Zapisao sam negdje... Kako se pravi čekić? Aha, znam kako se pravi čekić, okej, vidim. Napisao sam.
Izvinite zbog moje neprofesionalnosti, ali nikad u životu nisam pravio čekić u Minecraftu. Nije mi nikad trebao. Tako i valjda ovako. Jeste, evo ga. Iron Hammer. Zapravo nisam doskoro ni znao da može da se napravi čekić. Kako to izgleda u ruci uopšte? Zanimljivo. Ok, ajde stavit ćemo nakovanje ovdje. O, trebao sam da ga ono, nema veze. Šta mi još treba? Treba mi da ispečem... Da ispečem, na primjer, crvene prvo. Kad se završe crvene, onda ćemo dalje. Šta mi još treba? Treba mi ovi poklopci. Dobro, jedan po jedan može izla samo. Šta smo dobili sad ovi? Okej. Samo sekund da vidim kako se ovo koristi. Okej. Ne treba ga stisnem sa ovim možda. Pa onda... Ups. Okej, znate šta ljudi, izvinite me na sekundu da provjerim kako se ovo koristi. Vraćam se brzo. Okej, sad mislim da znam kako treba. Treba da držim levi klik, valjda. Tako su rekli, da držim levi. Aha, evo vidite, dešava se nešto. A, nisam imao pojma. Treba se drži levi klik, okej. Tako dugo treba se drži levi klik. Mislim da sam pročitao, treba se čuje neki zvuk, nešto kao pop i da spadne. Hoće li 110 možda skoro? God damn it, trebao sam pročitao možda malo više. Ovo, završilo mi se vratno ovo ovamo što se peče. Okej. Mislim da se ovo možda čak i završilo, sad ću mi... Stavit ćemo sljedeće ove roze lopte. Jel ja sad imam poklopac? E, imamo poklopac, odlično. A napravimo još jedan poklopac. Dobro, sad sam bar naučio kako se koristio. Ne bi trebalo da imamo problema više dok pravimo bilo šta u Pokemonima. Dva poklopca. Kako samo dva poklopca? Zar nisam imao tri? Zar nisam imao tri ova? Siguran sam da sam imao tri. Čudno. Nema veze, sad ćemo da napravimo ove donje delove. Okej. Mislim da smo i ovo napravili, jesmo. Oh, ja čekam konačno vidim te poke lopte, evo te, da uhvatimo Pidgeya. Znam da se od plavih ovih aprikorna dobija teška poke lopta. Čekaj, kako samo jedan, zar nisam dobio? A evo ga, iza, izletao, iza mene bio. Znam da se od ovih plavih dobija kao teška poke lopta, heavy ball, valjda. Sad nisam siguran u čemu je tačno razlika, možda je teška bolja. Nadam se da je bolja od crvene, ali želim da imam one obične crvene pokelopte, znate, nekako nostalgija valjda. Okej. Sad ćemo završiti s ovim diskovima. A, završilo se ovo ovamo. Ajde, ne trošimo vrijeme, stavimo odmah zlatne ove. Tačnije žute, ali ja ih zovem zlatne. Lepše. Okej, ajde, brže. Završimo sa poklopcem ovim. Tako. E, dobro. Mislim da samo ovo jedno dugme mi treba za jednu pokelopcu. Sad ćemo da testiramo odmah to sa plavim ovim. Odlično. Heavy ball. I samo jedan sam mogao da napravim. Samo jedno zato što nemam ovoga. Moram da stavim ovaj stone unutra, mi se peče. Dobro, aj stavit ćemo odmah stone. Umeđu vremenu ću da napravim poklopce od ovoga i poklopce od crvene i poklopce od žute. Šta, zar se od žute ne dobija? Čudno. Čudno, mislio sam da se od žute dobija isto poklopac, ali izgleda se ne dobija poklopac od žute. Ništa, onda ćemo da ostavimo žute za sad i da napravimo još koje dugme. Sad bi trebalo da imam dovoljno za plave.
A sad ćemo da stavimo jednu... Gde su mi baklje? Pošto postane baš mračno da stavit ću koju baklju okolo. Op, nisam to stavim baklju, to sam da napravim roze ovo. E, gledaj, ima i srce od ozga, ultra gej. Šans. Ali zato, ova pokelopta ima srce na njoj. Wow. Dobro, ne treba mnogo dugo vremena da se ovo napravi. I opet, naravno, sam zaboravio da stavim timer, nemam pojma koliko dugo snimam. Pretpostavljam da nekih 20-ak možda minuta, stvarno ne znam. Vjerovatno grešim, ali ono, imam osjećaj ko tako 20-ak minuta da snimam. Vjerovatno ima više. Ne vjerujem da je manje. Ah, ne želim da imam previše dugačke epizode. Previše duge epizode nisu zanimljive. Mislim, vjerovatno jesu nekim od vas, ali... Ono, ko ima još vremena gleda toliko duge epizode. Šta mi treba? Treba mi crvene ove, samo još da poređam. Ajde, i to ćemo da uradimo. Ovo bih da je možda malo brže ovo. Nije previše sporo, ali malo možda brže. Ili malo više automatizovan, ali ne moram stojim da čukam ovdje do duša. Ovo jeste malo kao realnije, razumete, ipak je ovo kao nakovanje, imate čekić i morate dudarati čekićem ovo. Ima logike, ono, ali ipak. Ovo nisu poke lopte, sad tek shvatamo, su poke kocke. Poke kocke, u Pixelmon modu. I još jedna. Još jedna i onda imamo svoje pokelopte, osim zelenih i crvenih, osim zelenih i žutih, zato što zelenih nema dovoljno, kao što, a žute jednostavno ne žele da funkcioniš. Ok, ne treba mi toliko, čovječe. Malo sam pretjerao, rekao bih. Šta mi treba? Mogao bih da stavim ovo. 6x8, 455. Ok, treba mi još malo ovoga. Šta mi treba? O redu, treba da napravimo dugmiće. Treba mi još nešto, imam tri ove. Tri ove, mislim da će to bude dovoljno taman za ovako. Sad nemam više ovih poklopaca dole da napravim crvene. Tako da ću da uzmem da napravim poklopce odmah. Ej, treba bude problem pošto imamo ovoga. Dobro, dobio se dosta poklopaca, tako da je to sasvim u redu. Znam, evo, sad nek sam kao nek se, ne, opet. Nemo nas mučiti, ne želimo da gledamo kako čuka što. Jebi ga, ljudi. Moram. Moram da bi napravili pokelopte. Srećem, imamo više vrste pokelopti, ja ću to izučiti koja je zašta. Razmišljam, možda budem pogledao neki tutorial na YouTube-u, a možda bude fora da provalimo sami, onako, vidimo sami zašta koja pokelopta služi. Naprimjer, lava ova roza, love pokelopta, mislim, zašto može love pokelopta služi? Ono, nemam predstavu zašto tačno. No, meni će uvijek biti omiljene ove crvene pokelopte. Od uvijek sam želela da imam kao kopiju, ono, kao pokelopte igračku, nikad nisam imao. Do sad mi vjerojatno i ne treba, ono, ali... Kad sam bio mlađi, volio bih da sam imao to kad sam bio mlađi, onako, detinjstvo bi bilo ispunjenije. Okej, još samo ova jedna. Odlično. Sad možemo da poređamo sve ovo. To ide tu, to ide tu. Gdje su ove ti druge? Imamo savršen broj. Odlično. To će da ide. Valjda bi dosta imao neke stvari. Naprijed, to mi ništa trenutno ne treba. Vratit ću ovaj baklju u svoj inventory. Ovako ovdje ćemo stavimo, poređamo ove poke lopte. Metal, to jest čelik ću gore, čekić također, vunu također, treba li mi nešto od ovih gore, uzet ću možda ovo, uzet ću malo ovoga da napravim alat odmah, naprimjer, jedan čelični pik i čeličnu sekiru. Tako, sad ću da pojedem odmah ovo. I mislim da bi mogli, mislim da bi mogli odmah da napadnemo jednog Pidgeya. Da probamo da uhvatimo jednog Pidgeya sa jednom od ovih lopti. Sa crvenom, na primjer, loptom. A šta mislite? Može, idemo da napadnemo Pidgeya.
Ali prvo moramo, ja mislim da izlečimo Charmandera, tako. Okej, okay, neke od ovih su opet porasle. Valjalo bi ja pokupim, zato što suprotno mi je to trošenje vremena. Ako mogu da rastu umeđu vremenu, zašto ne bi rasla? Bez veze da stoje ovako kad porastu. Lopata to. Ok, ovim ćemo, ja mislim, završiti epizodu, samo da probamo da uhvatimo jednog Pidgeya i da izlečimo Charmandera. Naravno, sad opet nećemo moći nađemo Pidgeya, verovatno nigde, ali nema veze. Sad poješćemo hleb, ovaj jedan duže će, ja mislim da mi traje ovaj glad. A, nema prelaz nigde, osim vamo. E, konačno možemo da trčimo. Nismo mogli da trčimo dugo vreme. Pidgeotto. Bićeš moj Pidgeotto, samo da prvo uhvatimo Pidgeya. Ja ne znam sad kako ovo funkcioniše, valjda... Okej, mislim da će ga ovo oživeti, nisam siguran. Zato valjda imate više Pokemona, onako kad imate... E, odlično, imamo svog našeg Charmandera. Kad imate ono Pokemona i on strada ovako, mislim ono... Ne možete da uradite ne znam šta. Okej. Imalo je nekoliko Pidgey... Jel' ovo Pidgey? Pidgey... Jeste, level 4 Pidgey, odlično. A kako se beše ono, boriš... Pidgey... Pidgey, napadni ga... Joj, ovaj mod je tako komplikovan ponekad. Okej, okay, samo sekundu da provalim kako da napadnem Pidgeya. Gdje si nesto Pidgey? A, evo ga. Fight, scratch, aj. O, dosta, već smo ga i oslabili malo. Aj, sad ćemo ići growl, vajda ga to neće ubiti, načisto. Okej, bag. Trebalo bi da idemo samo bag. Pokeballs, heavy ball, pokeball, love ball. Aj, probamo sa pokeball. Da ne, da li smo dobili Pidgeya. Ajde, ajde, reci mi da smo ga uhvatili, reci mi da smo ga uhvatili. Ajde, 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 ajde. I? I? You captured Pidgey. O, oh, odlično. Eto, imamo Pidgeya, konačno. Sad nisam siguran kako bi bacili Pidgeya. Na F dugma, nije na F. Sad kako sam, a čekajte. Sad želim u opcijama, vjerojatno ima negdje u kontrolama kao kako se baca. Mali R, 9 R, je send receive Pokemon. R bracket. Aha, to je na ovo, evo red. O, eto ga, naš Pidgey. 17 od 17, morat ćemo i sa njim da se borimo s nekim slabijim Pokemonima da i on postane bolji nivo. Umeđu vremenu ćemo da levelujemo našeg Charmandera. Eto, imamo konačno dva Pokemona. Nekoliko Pokelopti, wow, Persian. Cool. Razvijeni objek Mjauta. Adam level 13, koji sam ja level? Pitan se, gdje mi to piše? Ne piše mi nigde. E da, rekao mi isto drug da stavim skin. Jeste veseli, jer rekao sam neki Ash, na primjer skin, da naprim da liči malo kao na Asha i da stavim 4 na grudi ili nešto, ali to ću vidjeti sve. Ok, ja mislim da će to biti sve za ovaj snimak, ono, uradili smo većinu stvari što sam teo, durajmo napraviti Pokelopti, lovili Pidgeya. I... Wow, Charmander malo spala energije, to ćemo posle zalečiti. Imamo hranu, zadržat ćemo se ovdje još neko kratko vreme, skupimo sve resurse što nam treba, onda ćemo krenuti u avanturu. Eto, nadam se da ste uživali, ostavite neki like, komentar i naravno subscribeujte ako ste neka nova osoba, niste još subscribeovani, to sve znači. I do sljedećeg puta, goodbye.